Juče je u prostorijama Socijalističke partije Srbije u Brusu održan sastanak rukovodstva ove partije, nekadašnjih predsednika opštine Brus i članova. Veliki broj simpatizera ove stranke u Brusu prisustvuje ovom sastanku i tom prilikom je nastavljeno sa potpisivanjem izborne liste za odbornike ove partije. Prisutnima se najpre obratio Svetomir Tanasković. Ja imam pravo neko da iskažem neko svoje zadovoljstvo što po meni i dalje vrlo ugledni Brusjani su se odazvali, a pravo da vam kažem vrlo skromno, i mi smo se setili da ih pozovemo, da ih uvažimo, da im kažemo da nismo zaboravili. Ova mlada deca se i ne sećaju, nas ste mnogi učili, od zakona čuvali, pojedini nas zaposlili, stipendirali. Vlada Kapana nas prozivao što smo iz Levića. Kao da su samo oni sa Uli, ovaj u Brusu. Mi smo sa samo juga. Imali smo od koga da učimo, meni je vrlo zadovoljstvo što ste se vratili u svoju kuću, da kažem. To što smo se mi setili pre drugih možda govori više o nama, a i o vama, da je uspeh što ste nas izveli na pravi put. Zatim je nekadašnji predsednik opštine Milenko Neranđić dodao: Naš narod kaže svako vreme ima svoje breme. Mi smo se bili u mom mandatu našli u uslovima zemljotresa i ovako. I mislim da smo dosta uradili, dosta iskoristili. Obično ljudi kad sada gledaju nešto i kažu kao da sam ja sve uradio. Ja nisam sve uradio. Ja sam imao svoje ljude koji su radili kako hoćemo, i od Cvetka i od Božanovića i ovog Isupa ovdje što mi je urađeno je dobro, ali sve sa sredstvima koje su date u vidu pomoći ovako. Dinar mi nismo zadužili opštinu sa kreditom nekvi ovako. Ovo što su priredili SPS sada, treba i češće da se priređuju i da se pozivu i ostali možda sluši ovako, da imamo jednu harmoniju u Brusu. Svak se kaže ja volim Brus, ja volim, ali treba doprinesemo, moramo da budemo. Neka je on u drugoj partiji, ali što je interes Brusa, moramo da budemo zajednički ovako.